Slučajni prolaznik, Satirikon 12. Jadan ovaj narod kada će mu Marija Obradović odlučivati o sudbini. Znam neki o čiji se sudbini odlučivala, odlično su prošli. Saša Stojadinović. Pošto je Marija Obradović nazvala radikale majmunima, moglo bi se reći kako je ona zastupnik teorije da su naprednjaci nastali od majmuna. To je dobra zamena teza, nisam ja to rekla kolegama, rekla sam da glume tu životinju i zbog toga sam uputila izvinjenje, stvarno nepristojno s moje strane, desi se u žaru borbe. Kokoška kaže, nezavisno od stranke kojoj pripada, ali Marija Obradović i SNS je jedan od kvalitetnijih narodnih poslanika. Neko koji je gledao Skupštinu, super, hvala. Šesta kolona kaže, Vulin leti zbog tetke, vojsku će voditi Marija Obradović. Pa dobro, voditeljka ima kvalifikacije. To je igra reči, da. Simpatično. Bob Mihajlović. Marija Obradović deluje kao jako pristojna žena, veoma pozitivni utisci. Hvala. Ali ogradio se, rekao je deluje kao jako pristojna, znači nije siguran. Ibarska Neman. A možda je to neki moj Kraljevčanin. Marija Obradović iz Kraljeva izjavila da bi mogla biti ministarka odbrane, škola više učiteljska, radno iskustvo, spiker TV Kraljeva ili tako reći čitač genijalci. Ja jesam završila prvo pedagošku akademiju, onda učiteljski fakultet u Beogradu. Nikada nisam ušla u školu, od 17. godine radim u novinarstvu i naravno imam kolege da to dokažem. U televiziji Kruševac sam prvo radila od 17. tokom studiranja na pedagoškoj akademiji, srednja škola zapravo. Međutim, ja sam to napustila, dakle, posle novinarstva, poslednjih 10 godina, dakle, intenzivno u politici. Znate šta, sa mnom nešto nije u redu, ako ovih 10 godina nisam nešto naučila. Svaki dan ste s Vučićem koji tera da se čita, uči, radi i sutra propituje. Znate, trebalo bi baš da budete niskog koeficijenta inteligencije da niste nešto naučili za 10 godina pored njega svakog dana. Ledeni Čika, pošto nam je Marija Obradović, voditeljka i predsednik odbora za bezbednost, rekla je da nemamo šta da brinemo, ja ću sad mirno spavati, primam građane u Skupštini Srbije i zaista, ako imate prostora, dođite da porazgovaramo o tome. I ja sam fascinirana sektorom bezbednosti za ovih 6-7 godina koliko sam u Skupštini Srbije. Mnogo toga sam naučila i volela bih da dođete da porazgovaramo. Slučajni prolaznik. Mi smo u ozbiljnom problemu kada su eksponenti dve najjače stranke u Srbiji, Marija Obradović i Dušan Bajatović. Inače, Dušan Bajatović, bez obzira na sve priče, političar koji tako dugo traje i čija politička moć i uticaj su nešto za čim mogu samo da sanjaju mnogi političari u Srbiji, može da vam se ne sviđa ili ne, ali morate da priznate nečije trajanje.